ne možeš tako da razgovaraš. Kad sam ja tebi rekla da čutiš i tako nešto? Objasni mi, nema da menjaš temu, objasni mi kad sam ja tebi rekla da ti čutiš ili nešto ružno ti rekla. Kad sam to uradila? I? Ja volim kad mi se upada u reč kad ja pričam. Ne voliš. Ja sam ovde 5 mjeseci, mene nikad niko ne izvolio da kažem nešto do kraja. Šta treba se da napušam, da kažem, da ja tebi kažem sad i dole, mi je to lepo, da čutiš. Okej, to izvini, za to je to. Znači to nemoj da radiš, šta ti kažem posljednji put. Okej, samo, znači sledeći put kad ja pričam. Dobro, znači ja tebi kažem sledeći put kad ako što budeš rekla, veruj mi da ti neće biti lepo ni malo. Šta kažeš? Što, izvini, nisam ti kažem ti sledeći put kad tako budeš pričala sa mnom i rećeš kakav ja mogu da budem isto, kakav ja ološ mogu da budem prema tebi. Verujem da ti zapamtit. Slobodno. Verujem da ti zapamtit. Debilko jedna, bolestica.